Protekle noći došlo do šok preokreta kada je Filip car raskinuo sa Aleksandrom Nikolić pa jurio Maju Marinković da se pomiri sa njom, a u jednom momentu ju je stavio na ramena iznad iz Bele kuće. Aleksandra Nikolić nije mogla da dođe k sebi te se osamila u garderoberu i sela na pod. Milan je došao kod nje i pružio utehu, iako ona nije ni na šta reagovala. Hajde lepo u izolaciju, šta ćeš kod Anđela u krevetu? Znaš da to kršenje pravila, polako pomirit ćete se, posvađati ponovo pa sve u krug, govori je Miljan. Neću više, Miljane, rekla je Aleks i spustila glavu.